Mama, znaš koliko si sminkovac? Eto, vidiš šta sam ja kupio za ekskurziju. Molim? Pa ne znam, ovaj fiksni da radi. Ne. Evo bi izašao dosta. Izašao neću. Kako mi stavio tu? Šta? Kako da? Tu travu džagan stavio pa sam nju uzeo pa sam ih stavio. Gde si? Ne kuvam gdje si tu baš. Ba. Jesse! Mama, te ne može da gleda noći. Što? Pa zatvoreno je oči. Ko šta ima zmija na hvalim da slika?